Poštovani gledalci, kao što sam najavila, moj gost u nastavku emisije, gospodin Vuk Jeremić, predsjednik Narodne stranke. Gospodine Jeremiću, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan, bolje vas našao. I na početku da vam čestitam petu godišnicu postojanja. To je, opstati pet godina u ovakvim okolnostima je podvig. Čestitam vam još jednom. Hvala vam na tim čestitkama, mada i sami ste sve, i vi ste svedok zapravo svih onih nekih nemilih događaja koje nam se dešavaju, naročito u poslednje vreme, u poslednje godinu i po dana, eto, o tome je gospodin Bašanović govorio upravo ovde. Ja mislim da je, ajde da počnemo da kažem sa neke svetle strane. Hajde. Ja mislim da je to jedan dokaz da vrlo ozbiljno i dobro voljate svoj posao. Ako država učini apsolutno sve što je u njenoj moći da spreči da vi dolazite do građana, da dolazite do birača, znači da ih očigledno prilično svrbi ono što vi radite. Pa zaista sa izuzetkom možda još poneke televizije i da podvučem, ni jedne sa nacionalnom frekvencijom, vi prosto ne možete da dođete ukoliko se ne slažete u potpunosti sa onim što radi vlast. Ako sam dobro razumeo, televizije naše više nema na Telekomu. Tako je. Od nove godine otprilike je bilo i sa PTT-a. Voleli bi da mogu da vas skinu i sa SBB-a, ali ne mogu, pošto je to privatno vlasništvo, ali ja sam uveren da će raditi sve, da će vršiti pritisak na privatnog vlasnika da vas i tu skine. Ne bi me čudilo da je predsednik na sastanku sa KKR-om pre nedelju dana u Beogradu otvorio to pitanje. Nemam informacije, ali me ne bi čudilo. Da, nadamo se da će ti ljudi ipak uspeti da odole svim pritiscima kojih i tekako ima. Evo, ja sam nedavno dobila informaciju da su zabranjene čak i najave nekih naših emisija koje nemaju veze sa politikom u svim novinama. Pa to me apsolutno ne čudi. Nisam znao, ali... Evo, juče sam čula. To me apsolutno ne čudi. U Srbiji možete govoriti na nacionalnoj frekvenciji, da televiziji, recimo, sa nacionalnom frekvencijom, samo ako ste u bliskim partnerskim odnosima sa vlašću ili ako ste deo vlasti. Tako da, na primer, na televiziji sa nacionalnom frekvencijom može da govori Ramuš Haradinaj. Ali ne mogu ja. Dakle, ima on je poželjan ovde, vi ste nepoželjni, gospodine Jeremiću. Eto, šest meseci ima kako je formirana Narodna stranka, ona je parlamentarna stranka. Ja sam predsednik Narodne stranke, bio sam nekad ministar spoljnih poslova, bio sam nekad predsednik Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Ja nijednom nisam dobio priliku da razgovaram sa bilo kim, a pogotovo sa predstavnicima vlasti. Ja ih stalno pozivam, kao što znate i vi ih ovde pozivate, ovde je uvek ova stolica preko puta rezervisana za predstavnika vlasti, oni dobijaju uredno pozive, nikada nisu razgovarali. Ali zato Ramuš Haradinaj, dokazani zločinac i ubica, može da prijatno ćaska sa gospodinom Marićem i da to bude na nacionalnoj frekvenciji. I to je stvarno jedan dokaz dubokog potonuća moralnih i svih drugih potonuća u ovoj zemlji. Zamislite, na primer, to sam skoro pročitao, jedan moj poznanik je to napisao, zamislite da Adolf Eichmann, nacistički zločinac, čuveni i ozloglašeni nacistički zločinec, zamislite da on da intervju izraelskoj televiziji. Ili videli smo i slike premijerke Ane Brnabić sa Ramušom Haradinajom. Zamislite da premijer Izraela sedne pored nekog nacističkog zločinca i da ćaskaju da raspravljaju o zajedničkim ulaganjima u neki projekat. To je naravno potpuno nezamislivo. To je potpuno nezamislivo i to ne bi bilo normalno ni u jednoj iole demokratski uređenoj zemlji. Ali kod nas to može. Niko nije digao glas iz vlasti na to da Ramuš Haradinaj daje na nacionalnoj frekvenciji svoj intervju. Čak i ako se ne varam, to možda je predstavljeno kao novinarski podvig konkretno gospodina Marića. Pa o podvizima gospodina Marića bih možda nekom drugom prilikom i ne bih radije rekao sve što o tome mislim pred kamerama, jer ipak
treba biti, treba ostati sa ove strane pristojnosti. Ali to je onako slika, to je slika javnog prostora kako ova vlast želi da postane norma u Srbiji. Imate epizodu nekog bizarnog realitija. Ja sad ne znam da li Farma ili Parovi, znam da su jedni na Pinku, drugi su na, na Happy-u, ali imate epizodu realitija, pa onda razgovor sa Ramušem Haradinajem, pa novu epizodu realitija, pa onda recimo sat vremena uživo prenosa neke konferencije za štampu aktualnog predsednika. Eto, to je ono što bi ova vlast volela da građani ove zemlje gledaju stalno, da budu hipnotisani, da na jedan banalni i vulgaran način budu hipnotisani i da praktično ne razmišljaju ni o tome koliko im je teško, ni o tome da im deca su ili već otišla ili se spremaju da odu iz zemlje, ni o tome da sutra može da vam vlast nekim dekretom oduzme nešto što je vaše, da li su to penzije, ili je to aerodrom, u Nišu je, kao što znate, bilo prethodnih nekoliko nedelja dosta talasanje na tu temu. Dakle, budite potpuno hipnotisani i pratite ono što govori vođa. To je odlika fašističkih autoritarnih poredaka. Mi takav poredak ovoga trenutka imamo u Srbiji. Oni čine apsolutno sve da taj poredak zacementiraju, da on bude nepromenljiv. Uzor im je Crna Gora, jer u Crnoj Gori vlast nije promenljiva, već decenijama. Na skorašnjim izborima pobedu je ponovo posle 26 godina na vlasti odneo Milo Đukanović, blizak partner i saradnik kao i Ramuš Haradinaj, našeg predsednika. I to je njemu ideal. Dakle, to su stvari koje građani ove zemlje neće dozvoliti. Potrebno je dobro se organizovati da bi to nezadovoljstvo građana bilo pravilno artikulisano, usmereno ka zaustavljanju uspostavljanja takvog poretka. I Narodna stranka je zbog toga i nastala, odigrala je do sada značajnu ulogu u pružanju otpora, a još značajniju ulogu će Narodna stranka u tom smislu imati u budućnosti. Da, gospodine Jermiću, da budemo konkretni kada pričamo o nacionalnim frekvencijama i medijskom prostoru. Ako sam vas dobro razumela, mislim da jesam. Ne želite da držite monologe kakve drži predsednik Srpske napredne stranke, gospodin Aleksandar Vučić. Želite da se suočite, da sa jedne strane čujemo argumente, da sa druge strane čujemo argumente, pa da narod odluči. To nije moguće. Pa, dakle, vi ne nikad želite da se 16 minuta pojavite u dnevniku? Nije 16, 20 i nešto. Pa ja sad, hajde čeka, da ublažim. Ponekad čak i iz Njujorka se obrati po 20 i nešto minuta u dnevniku. Ali to se ne radi. To se ne radi ako ste iole pristojni, ukoliko ste iole izbalansirani kao ličnost. To je prosto, jedino ukoliko se opredelite za agresivno nametanje onoga što mislite, a paralelno sa tim imate medijske sadržaje koje praktično treba da vrše funkciju hipnoze. Te realitije u kojima se dešavaju najbizarniji mogući raspleti, zapleti, često i vrlo neprimjerenog sadržaja, uključujući i pornografski sadržaj. Jeste. Koji možete onda da gledate sred belog dana. Znači, mogu deca da se vrate iz škole i da gledaju pornografiju na televiziji sa nacionalnom frekvencijom. To nema nigde. Pa i u toj Crnoj Gori, u kojoj se tri decenije ne menja vlast, u kome je proces srastanja države i organizovanog kriminala doveo do toga da posle 26 godina Đukanović ponovo pobedi na izborima. Tamo nema do ponoći reality programa. Bosna i Hercegovina, koja ima daleko više problema kao država nego što ima Srbija,
Možda je to teško zamisliti, ali zaista u Bosni i Hercegovini je zaista teška situacija. Tamo nema toga. A ima u Srbiji. Ovo što mi imamo, stvarno nema nigde. I čovjek tome prosto mora da pruži otpor. Ukoliko želi da ostane normalan, ukoliko želi da mu deca odrastaju, ukoliko toliko u normalnim uslovima, ovome mora stati na put. A ne može se ovome stati na put bez organizovanog političkog delovanja. I sad mnogi građani razočarani u politiku, ja ih razumem, mnogo toga se desilo u prethodnih 10 ili 20 godina, što čovjeka prosto obeshrabri. Prođe život. I kaže, neće da ima veze s tim, svi su isti, politika je prljava, politika je odvratna i ponavljam, mogu da ih razumem. Ali to su te fraze koje oni plasiraju. I namerno to čine. A objektivno, ovoj vlasti koja je praktično okupirala sve poluge i sve resurse države, se možete suprotstaviti ili revolucijom ili organizovanim političkim delovanjem. Ja nisam pobornik revolucije. Iako u režimskim medijama stalno možete da čitate Jeremić sprema, krvav obračun, proleće, arapsko, mislim, razne stvari ste mogli da čitate. Naravno, ništa od toga nije istina. Dakle, ako niste za revoluciju, a ja nisam, jedina alternativa je organizovano političko delovanje. Zbog toga smo napravili Narodnu stranku, koja je najšira moguća platforma, platforma političkog centra koja okuplja ljude i koji nužno ne misle isto po svim pitanjima, ali su pristojni, demokratski opredeljeni, dozvoljavaju da se iz različitosti mišljenja na kraju dođe do određene odluke većinom glasova i posle toga tu politiku zastupaju. Narodna stranka takođe je potpuno otvorena za saradnju sa svim drugim opozicionim akterima. Opet, sa kojima se nužno ne slažemo po svim pitanjima. Ali, sa svim onima koji su spremni da stanu u zajednički front, ako hoćete, u zajedničku liniju delovanja, protiv ovakvog shvatanja države, protiv ovakvog shvatanja vlasti, protiv ovakvih vrednosti koji se trenutno propagiraju, što se tiče Narodne stranke, vrata su im široko otvorena. Jel to znači čak i sa onim opozicionim strankama koje iza paravana na neki način imaju dodirnih tačaka sa Srpskom naprednom strankom, a znamo da postoje takve stranke? Za njih ne. Za njih ne. Za njih ne. I mislim da je najvažnija crvena linija razdvajanja. Javno obavezivanje i onda ponašanje u skladu sa tom obavezom, preuzetom obavezom, da se ni na koji način, ni u kakvoj formi i ni na kakvom nivou ne sarađuje sa ovakvim poretkom, koji gazi ustav, koji gazi zakone, koji gazi vrednosti, koji se ruga normalnosti i ruga građanima Srbije koji svakoga dana sve teže žive. Ko je spreman da stane sa ove strane linije? Bez obzira što se možda, ne znam, politički ne slažemo, recimo, oko nekih nacionalnih pitanja kao što je Kosovo ili nekih drugih koji su podjednako važne, mislim da je dobrodošao i treba da bude dobrodošao u ovu našu zajedničku i vrednostnu priču. Kakva je trenutna situacija? Hoće li biti jedinstva opozicije? Obzirom na to da se o tome piše, ali konkretno nismo još dobili odgovor. Pa znate kako, mi smo pred beogradske izbore uspeli da napravimo jedan savez. Okosnicu tog saveza činili su Narodna stranka i Pokret slobodnih građana. Dogovorili smo se oko zajedničkog kandidata za gradonačelnika, to je bio Dragan Đilas. Bilo je tu još političkih aktera. Mi smo uputili poziv svima da u taj savez stupe. Neki su se opredelili za nešto drugo. Ispostavilo se da to i nije bila najmudrija odluka. Savez je prošao relativno dobro na izborima, imajući u vidu kakve su bile okolnosti, koliko nije bilo prilike za normalno medijsko predstavljanje i sve ostalo. I taj savez je opstao
mnogi pišu sada po novinama da li je Savez se raspao, da li će biti nastavka. Nema nikakve sumnje da partneri sa beogradskih izbora ostaju zajedno. Da ćemo nastaviti da zajednički delujemo. Da saradnja nijednog trenutka nije, niti će biti dovedena u pitanje. Toliko o tome da ste se ujedinili isključivo zarad interesa. Evo, pa naravno, prošli su beogradski izbori. Prošli su beogradski izbori i mi smo ostali zajedno. Nastavit ćemo zajedničko delovanje i verujem da će biti prostora da se i drugi tome priključe. Jel ima pregovora sad u ovom trenutku da, sa nekim da, drugim razgovaramo. Strankama? Da, sa drugim strankama. Ima i sa drugim strankama. Dobro. Ali prvo, mi dogovaramo da sada oko toga šta je naj, da kažem, bolja forma zajedničkog delovanja. I sad, bilo je u novinama da je došlo do sukoba, da je došlo do trvenja. To prosto nije tačno. Narodna stranka je bila domaćin razgovora prekjuče. Svi smo bili zajedno, svi partneri sa beogradskih izbora su bili zajedno. Visok stepen saglasnosti smo postigli. To je bio konstruktivan razgovor, kao i svi drugi razgovori koje smo ranije vodili. Danas nastavljamo te razgovore, ali to nisu razgovori tipa život ili smrt, da li ćemo zajedno ili nećemo. Mi hoćemo zajedno. To građani od nas očekuju. U kojoj formi će se to desiti? Je predmet razgovora. Zato što postoje različite mišljenje oko toga šta će biti najefikasniji način delovanja. Kako da do što šireg auditorijuma uspemo da dođemo u situaciji medijske blokade. Tačno. Koji su to prioriteti? Od čega ćemo da krenemo kao stvari koje će nam biti glavne teme? Danas u Srbiji imate toliko toga što ne valja, toliko toga što je pogrešno, da ne možete naprosto sve odjednom staviti na sto. Pitali ste me i za druge aktere. Da, ti razgovori su već počeli. Neki od tih aktera imaju neke svoje unutrašnje previranja. Recimo Demokratska stranka. Demokratska stranka ima svoje unutrašnje previranja. Imaju skupštinu stranke, čini se, 2. maja ili početkom maja, nemojte me držati za reč, bira se novo stranačko rukovodstvo. Normalno je da se sačeka da se to rukovodstvo izabere, pa da se onda sa tim rukovodstvom razgovara. Ja sam apsolutno uveren da će biti mesto u tom našoj zajedničkom frontu i za Demokratsku stranku. Dakle, možete da ostavite po strani to što oni nisu stali uz vas, iako ste ih pozivali pred izbore u Beogradu, kao što ste ostavili po strani i neke odnose sa gospodinom Đilasom iz prošlosti. Možete. Pa kako da ne? Pa mi ne smemo dozvoliti da gledamo unazad. Mi toliko imamo problema u sadašnjosti, a potencijalno još mnogo više u budućnosti, ukoliko ne dođe do promjena. Da bi bilo potpuno neodgovorno osvrtati se na neke razmirice i sukobe iz prošlosti. Ja sam 100 puta govorio o tome, više ne treba da govorim, da sam, pored toga što se Dragi Đilas i ja nismo slagali oko svega u prošlosti, našli smo zajednički jezik i postigli jedan pristojan rezultat na beogradskim izborima. Isto to važi i za Demokratsku stranku. Moje mišljenje, mislim da je i rezultat to dokazao, da je bila greška izaći sam. Dobro. Napravilo se, šta se napravilo, ajde ne ponovimo takvu neku grešku. Mislim da su i Dveri napravile ozbiljnu grešku, što nisu ozbiljnije razmotrile mogućnost da budemo zajedno. Ja sam potpuno u tom smislu otvorena, Narodna stranka je u potpunosti otvorena prema mogućnosti da i Dveri budu deo te naše zajedničke priče. Istini za volju, ne dele svi mišljenja Narodne stranke. Dobro. Ali Narodna stranka će se zalagati za to da bude što je moguće širi front i da Dveri u njemu nađu važno mesto. Jeste li razgovarali sa gospodinom Obradovićem? Naravno, ja sa njim često razgovaram. On i ja smo iz zemljaci, iz Čačka. On danas nije u zemlji, naputuje, ali nastavit ćemo razgovore i kad se on bude vratio sa puta. Dosta je bilo, je takođe
jedan od političkih aktera koji je imao, da kažem, daleko prominentniju ulogu u prošlosti, u političkom životu, i to u bliskoj prošlosti. Oni takođe prolaze kroz određena previranja. Treba sačekati kako će ta stvar da bude rešena. Ali mi ne treba toliko da pričamo, to je bar moje mišljenje, o tome šta, kako opozicija, ko s kim može, ko s kim ne može. Tu bi stvarno trebalo da ostavimo ad acta. Morali bi da svi možemo. A sad, treba razgovarati kako. Kako nastupiti prema ovom zlu koje je zaposelo sve pore društva. I tu sad dozvoljavam da može postojati različite mišljenja. Da neko možda kaže treba bojkotovati institucije koje su okupirane. Recimo parlament. U parlamentu više ne možete da razgovarate. U parlamentu kada dođe neki zakon koji predloži vlast, oni ga potpuno obesmisle parlamentarnu diskusiju sa morem amandmana koji oni sami postave i posle toga ne usvoje. To stvarno nema nigde. Ja sam pre nedelju dana bio recimo u Americi i razgovarao sam sa velikim brojem izuzetno uticajnih ljudi koje je interesovalo, ne do duše preterano mnogo, ali ih je interesovalo šta se dešava na Balkanu i šta se dešava u Srbiji. Ja kad sam im, na primjer, dao sliku toga šta se dešava u parlamentu, oni nisu mogli da veruju. Kaže, čekaj, obično kad hoćeš da zaustaviš neki zakon, opozicija koristi sredstva da se stvar zaguši, ne vlast. Ja kažem, da, da, ali kod nas vlast koristi sredstva da zaguši parlamentarnu raspravu. I šta vam oni na to kažu? Pa prvo se duboko, sa nevericom gledaju. A ne, ja kažem, dobro ljudi, nije to sad neka tajna, molim vas pogledajte. Oni nemaju vremena da se time bave. Ali kada im ja onako pobudim interesovanje, s obzirom da je to zaista čudno, onda oni provere, vide i kažu, jo, stvarno. Kaže, ali zašto, kaže? Zašto kad oni imaju tamo dvotrećinsku većinu? Ja kažem, pa mogu sve da izglasaju. Njih briga što vi nešto kažete, oni na kraju imaju većinu. Ja kažem, da, ali ovom režimu smeta bilo koja živa reč kritike. Zato je ovo vrsta poretka koja ima mnogo dodirnih tačaka sa fašizmom. Jer u fašizmu nema mesta za kritiku. U demokratiji je ima. Možete osvojiti ogromnu većinu legitimnim sredstvima. I tada vladate, institucije i zakoni vam dozvoljavaju da vladate, da donosite zakone, da postavljate ljude, da setujete prioritete. Ali samo u nenormalnim. Fašizam je, po meni, nenormalan način upravljanja. Ali u fašizmu nema mesta kritici. Ko kritikuje, treba ga zatvoriti, treba ga zagušiti, treba ga satanizovati. Kritika vlasti znači izdaja u ovakvim okolnostima. To nije normalno. I to ostavlja duboke posledice. To će morati da se leči vremenom. Svaka bolest, koliko god traje, što duže neka bolest traje, duže traje i lečenje. I zato mi nemamo vremena. Sa svakim proteklim danom mi upadamo dublje i dublje i ova bolest se sve više širi i širi. Nemamo vremena, zato je važno, važan je dogovor opozicionih aktera, važno je proširiti taj front i na one koji do sada nisu bili tu i na one koji nisu definisani kao politički akteri, sindikati, udruženja, grupe građana, ugledni pojedinci. Svima njima ima mesta u tom nekom zajedničkom pregnuću. Narodna stranka će nastaviti da ogromnu energiju, većinu onoga što imamo i vremena i resursa i ljudstva i svega ostalog, da usmeravamo na to da dođe do homogenizacije otpora ovakvom načinu vođenja države.
Da li će sva vaša energija, ne konkretno vaša, već energija tog čitavog fronta o kom govorite, biti usmerena kako priča vladajuća stranka, isključivo kako biste sklonili Vučića? Eto, da pojednostavimo stvari. Sklanjanje Vučića je neophodno. Sa pozicije, mislim. Sklanjanje Vučića sa pozicije predsednika svega i svačega u ovoj zemlji. U objektivnom smislu, on nije samo predsednik Republike, on je predsednik svega. Tako se postavio. On drugačije i ne ume da vlada. To je samo potreban, ali ne i dovoljen uslov da bi ovoj zemlji bilo bolje. I daleko od toga da smo mi opsednuti, fascinirani, u potpunosti, da kažem, skoncentrisani samo na rušenje Vučića. To bi bilo neodgovorno. Ono je, naravno, prvi i neophodan korak. I zbog toga se možda o tome priča više. Ali formulisati jasnu politiku, formulisati konkretne rešenja za probleme građana i za probleme funkcionisanja države i za probleme odnosa sa strancima i tako dalje, bez toga neće moći. Narodna stranka ima jako precizno definisan, detaljno razrađen program. Taj program u koji mi verujemo, on nije Bogom dan i nije nešto najpametnije na svetu. Mi nismo, kao Srpska napredna stranka, da mislimo da smo Bogom dani i da su sva rešenja koje kandidujemo idealna. Zbog toga smo prilično otvoreni i za razgovor, i za kritiku, i za promenu određene stvari ukoliko nas neko uveri da može drugačije i da može bolje. Ali bez kandidovanja konkretnih ideja kako da život građana bude bolji nakon što se ova pošast na ovaj ili onaj način ukloni, je esencijalni element političkog nastupa. Narodna stranka do sad nije štedela reči u opisivanju toga kako bi i šta bi radili. Ja sam možda više pričao o tome kako bi i šta bi radili u spoljnim poslovima, zato što je to moja struka. To je ono gde ja imam određeno iskustvo, pa sam i neke rezultate napravio, pa mislim da imam kredibilitet da o tome govorim, pa sam o tome najviše govorio. Ali drugi ljudi iz Narodne stranke su govorili o drugim stvarima. O problemima u pravosuđu i kako ih rešiti. O problemima u ekonomiji i kako ih rešiti. O problemima u kulturi i kako ih rešiti. Ja nisam kao predsednik aktuelni da govorim ja sam o svemu. Ja znam da postoje ljudi mnogo kompetentniji od mene u određenim oblastima. I predstavnici Narodne stranke, izuzetno ugledni, izuzetno časni ljudi koji su se opredelili za ovu našu zajedničku borbu, su o tome govorili. E sad, ne baš toliko mnogo i ne baš toliko često, kod vas su imali prilike da to kažu, nemaju na mnogo drugih mesta priliku da tako nešto kažu, ali ja sam uveren da će se upornost isplatiti. Da, gospodine Jeremiću, da se tako izrazim, niste im nevažni, obzirom na to da svaku konferenciju za štampu predsednik Aleksandar Vučić koristi kako bi vam se indirektno obratio i odgovorio eventualno na neki njemu svojstven način na neke od optužbi, ne na svaku, obzirom na to da na pojedine i odgovora nema. Pa onda samo što mu se učini u nekom trenutku dobro, iskoristi priliku kada iskoristi priliku da to i kaže. Ja mislim da, možda bih vas malo korigovao, sve kritike koje ja njemu upućujem su vrlo utemeljene na dokazima, konkretnim informacijama, ali on reaguje samo na one koje ga najviše bole. Dobro. A njega najviše bole kritike upućene za to kako vodi spoljnu politiku i kako razgovara sa strancima. Jer pod jedan zna da ja imam kredibilitet da tome govorim. Ja sam bio izabran za predsednika Generalne skupštine Ujedinjenih nacija. Nije mene neko doveo na mesto predsednika Generalne skupštine. Kao što je njega doveo na vlast Tomislav Nikolić. Nije mene neko postavio. Mene je svet izabrao da predsedavam Ujedinjenim nacijama. Dakle, ono što govorim o međunarodnim odnosima nije, da kažem, potpuno nesuvislo. Dakle, jedan, to je kredibilitet. Broj dva,
konkretne informacije koje imam. I mislim da ga to zaista dovodi u jednu situaciju emotivne i svake druge nestabilnosti, jer ne razume kako ja to mogu sve da znam. A ne razume zbog toga što suštinski ne poznaje svet. On ne zna kako funkcioniše svet. On je doskoro bio na crnim listama koje su mu onemogućavale putovanje u mnoge zemlje sveta. Naravno, kad postanete zvanični funkcioner države, posle toga se te prepreke uklone. On tek od skora je u stanju da putuje i da razgovara. On je tek od skoro u komandi, recimo, engleskog jezika do te mere da ga razumeju šta hoće da kaže. Ne sve, naravno, ali on te neke bazične stvari je u stanju da iskomunicira na engleskom jeziku. Predsednik jedne države. Ali tek skoro. Imajte i druge visoke funkcionere vlasti koji nisu čak ni to u stanju da urade, koji ne umeju, što bi narod rekao, da beknu. Ivica na engleskom jeziku. Ne treba nikog da navodim. Pa dobro. Ali predsednik, on se ne služi engleskim, baš, da kažem, izvanredno, ali ume da se sporazume. Doduše tek od skora. I kada on tako putuje po svetu, razgovara nešto tajno, nešto polutajno, i kada se to praktično za dan, dva sazna, a potrebno je samo da okrenete dva ili tri telefona. Ako znate ko, gde i šta ima, o čemu informacije, ja to imam, to je onako, da kažem, azbuka međunarodnih odnosa, da kad te nešto zanima, znaš koga da okreneš, da bi tako nešto saznao. Dakle, smetujemo vaši kontakti koje imate u svetu. Pa da, to je nešto što on nije imao do skoro. Čak i ti kontakti koje on danas ima, on zna da kod najvećeg broja tih ljudi prezir koji prema njemu gaje, a koji je stvoren zbog decenija njegovog političkog ponašanja, nije iščezao. Da oni sada sa njim razgovaraju zbog toga što on zvanično predstavlja Srbiju. Ali on zna šta oni o njemu misle. I to ga jako peče. I sad kada još neko zna, kao što, na primjer, ja, i o tome se usudim da govorim, onda ga to strašno zaboli. Pa sve što on hoće da sakrije od srpskog naroda, gospodine Jeremiću, vi iznesete u javnost koliko je to moguće. Pa kako vas onda čudi što vas zabranjuje da se pojavlje? Potpuno čovjek, potpuno. Ali šta ste sve otkrili do sada? On misli da to na kraju ne dođe. Možda to ne dođe do kritičnog broja ljudi, ali tu polako se sve više širi. On nanosi štetu svojim neznanjem, svojom nespretnošću, svojom arogancijom u odnosu sa međunarodnim činiocima. Ova posljednja stvar o kojoj smo govorili, i onda kada kaže nešto, pošto se spetlja, onda slaže. Naprimjer, posljednja stvar bila oko ovog izuzetno kontroverznog, poznatog biznismena i lobiste Korija Levandovskog, u kojem sam ja rekao, video se, razgovarao je sa njim, tražio je preko njega kontakt do Trumpa, tražio je telefonski poziv sa Donaldom Trumpom i da posle tog telefonskog poziva Donald Trump objavi tweet u kome će da kaže: pričao sam sa Aleksandrom Vučićem i on je jedan hrabar čovjek. I on je došao do pravog čovjeka koji to može da obezbedi. Dobro. To je Kori Levandovski. To je, naravno, on spreman da uradi za ogromnu nadoknadu. I sad, legitimno je uzimati lobiste, pogotovo lobiste koji su u stanju da vam otvore vrata do nekog važnog na svetu kao što je Donald Trump. Ali, ako ste predsednik države, a ne svoje lične firme, tada morate da kažete koliko je tako nešto plaćeno, jer, ponavljam, ne predsedavate vi vašom firmom, nego državom, svima građanima. Dakle, koliko to košta? Ko će da plati? I ako neće da plati država, ko će da plati i zbog čega? Zašto bi neko platio velike pare za usluge Korija Levandovskog, ako neće dobio nešto za uzvrat? Potpuno legitimno, ali recite šta? Dakle, nakon što sam otkrio
da je razgovarao sa njima. Otkrio sam tako što sam otišao u jedan restoran u Vašingtonu gde se svi lobisti okupljaju. Ja polovinu njih znam. Oni su me pozdravili i rekli, o, nismo te davno videli, šta ima novo kod vas. Ja je malo pričao šta se dešava u Srbiji. Ja ih onda pitao, ej, jeste čuli možda da je ovaj predsednik naš se sa nekim skoro viđao? Ovoj kaže, nisam, ali ovoj kaže, drugi, ja sam čuo. Pa mislim da je bio Kori Lewandowski. Ja ga pitam, ali možda proveriš, molim te, možda okreneš par telefona da proveriš. On kaže, mogu, nema problema. Posle 10 minuta mi kaže, jeste Kori Lewandowski. Ja kažem, si siguran da je Kori Lewandowski? On kaže, jesam. Pa možda saznaš od Korija šta je traženo. Pa saznam onda da je tražio telefonski poziv i da je tražio tweet. Ja kažem, pa jesu se dogovorili? Kaže, nisu se još dogovorili, ali dolazi Kori Lewandowski u Beograd, pa će se dogovoriti tu konkretno oko cene. Ja pitam im, znaš kad? Kaže, ne znam, mogu da proverim. Čovjek proveri, kaže, 23. aprila. Ja izađem sa tom informacijom i onda, ne znam da ste videli, reakciju besnu koji kaže, nikad nisam čuo za Korija Lewandowskog, znam za fudbalera Lewandowskog. Taj čovjek stiže u ponedeljak u Beograd. Pa su na brzinu, pošto je sad zašto bi dolazio on u Beograd, na brzinu su organizovali kao da neko drži predavanje. Kori Lewandowski ne drži predavanja. Pogledajte na Google ko je Kori Lewandowski. On ne drži čovjek predavanja. Dobro, zašto on dolazi, gospodine Jeremić? Dolazi da se vidi sa predsjednikom da dogovore cenu za ono o čemu su pričali da Vučića zanima. A njega zanima taj telefonski poziv i tweet. Njega ne zanima da sa Trumpom izbori se za neko povoljnije rešenje za Kosovo, recimo za Srbiju. Njega zanima tweet. Pohvala. Pohvala kroz tweet. Da bi posle toga 5 dana to bilo po svim medijima u Srbiji. I zajedno sa njim dolaze profesionalni lobisti, zajedno sa Korijem Lewandowskim, koji je formalno biznismen, dolaze lobisti koji su zvanično zavedeni kao lobisti. I u ponedeljak se nalaze, to predavanje će se održati, to, mislim, to pas maslom ne bi pojao, vidjet ćete u ostalom, ako dozvole da se mediji tamo pojave i koliko će to da traje i koliko će to biti supstancijalno predavanje, ali onda posle toga sledi večera, koja je zvanično sa jednim ministrom iz vlade, a zapravo je to sastanak sa predsjednikom. Tako da, u ponedeljak, kada oni svi budu tu, imaću mnogo više informacija, pa ćemo ih podeliti tada sa građanima Srbije. Te tajne večere na skupu koštaju. Evo, vi ste otkrili i da se tajno sastao u Njujorku, ali tako, i u Parizu. I u Parizu. Do danas ništa nije rekao. Ja mu postavio pitanje, da li se 13. marta u Parizu video večerao sa Hašijom Tačijem. Nije odgovorio. Odgovora nema. Pa nema odgovora, pa zato što... Šta da kaže, jesam. Pa plaši se da tako nešto kaže. Jer plaši se da slaže to. Jer ne zna šta će Tačije kaže. Ne mogu Tačije da pitaju. Pa sad Tačije nikad ne zna. Oni jesu bliski. Vučić i Tačije jesu bliski. Kao i Vučić i Haradinaj. Ali... tip ljudi poput Vučića, Tačija i Haradinaja je tip ljudi koji nikome ne veruje, jer polazi od sebe. I pošto sad on ne zna šta će kaže Tači, onda ćuti, onda prećuti. Nije još uvek rekao. I ušte ta cijela poseta u Njujorku za koju se nije znala da će da se desi dok ja nisam sa njom izašao u javnost. I da li je bila privatna, da li je bila službena, ko je to sve platio, zašto je tražio da nema obezbeđenja. To su sve stvari koje su legitimna pitanja, a njega je dovelo do ivice nervnog sloma, činjenica da je to za neko saznao. I sad, vjerojatno, on u glavi ima teoriju zavere kako sam ja to saznao. Ja mu to, naravno, neću otkriti. Kad bi imao jedan deo diplomatskog iskustva koji imaju neki drugi, na njegovom mestu, vjerojatno, bi uspeo da poveže dva i dva i da shvati da to i nije toliko teško. Samo je pitanje da li neko ima hrabrosti da tako nešto otkrije. Ja nemam problem, zato što je nešto da krijem. Ja nemam čega da se plašim. Mene nema ničim da uceni. Ja radim ono što mislim da je ispravno, znajući da nemam nikakve kosture u ormanu, da nemam nikakav puter na glavi. I to ću nastaviti da činim
i u budućnosti. Pretpostavljate li možda šta će Levandovski tražiti od Vučića? Tražit će poslovno angažovanje. Dobro. Tu sad ima nekoliko stvari koje su na stolu, o kojima je, da kažem, inicijalno razgovarano. Jedno je posredovanje u privatizaciji Telekoma, što je velika, da kažem, cifra. Razgovarali su i o mogućnosti izgradnje nekog građevinskog projekta, put Beograda na vodi. Gde će biti? Moram da priznam da nemam tu konkretnu informaciju, ali mogu da zamislim da bi to moglo biti, recimo, izgradnja, recimo, na Novom Beogradu, na onoj parčetu zemlje koje je uzeto od IMT-a u procesu stečaja. O tome smo više puta pričali. 36 hektara na Novom Beogradu, to je zaista prvoklasna zemlja. Da, pitali smo se svojevremeno ko li će doći tu. Eto, to bi moglo, na primjer, da bude. To bi moglo, na primjer, da bude. Ima isto tako i mogućnost da Levandovski i njegova kompanija preuzmu ili izgrade nove hidroelektrane u Srbiji, jer je to dosta unosan posao. Oko 60 hidroelektrana u Srbiji je već u vlasništvu Nikole Petrovića, Vučićevog, čine mi se, kuma, ali bliskog saradnika svakako. On bi, na primjer, Nikoli Petroviću mogao da kaže ustupi nekoliko tih hidrocentrala ili zajedno sa Levandovskim izgradi nekoliko hidrocentrala. Kažem, taj dogovor nije završen, ali ja ću imati informaciju kada se dogovore. Verovatno nekoliko dana će uzeti, ali ja ću tu informaciju imati, tako da ću sa tim izaći u javnost. I uopšte, ta vrsta poslovanja, vrlo netransparentna, vrlo štetna, vrlo koruptivna, to su stvari zbog kojih je, između ostalog, izveštaj Evropske komisije o napretku Srbije, koji je ove nedelje izašao, zapravo najgori izveštaj do sada. Kako najgori izveštaj kada Srbija ima najveći rast u ekonomiji? Evo i danas novine to pišu, a pisale su i juče. Pa evo sve što kaže što se tiče ekonomije. Što se tiče ekonomije, evo ja sam izvadio ove glavne stvari iz izveštaja Evropske komisije. Kaže, nivo investicionih aktivnosti je i dalje ispod potreba ekonomije. Uprkos izvesnim poboljšanjima, kompanije i dalje imaju, firme i dalje imaju ogromne izazove, uključujući nepredvidljivo okruženje za poslovno okruženje. A znate šta je nepredvidljivo poslovno okruženje? To je kad vam dođe Andrej Vučić i traži reket. To je diplomatski način da se to kaže. Ili to vam uradi neki kriminalac drugi koji je blizak vlasti sa severa Kosova ili od bilo gde drugde, ili neki drugi član porodice, porodice u širem smislu, ne samo u onom genetskom, nego i u poslovnom smislu, i tražim vam deo da budete partneri, a to se kaže ovako, prosto se kaže reket, a Evropa to kaže nepredvidljivo poslovno okruženje. Ali to znači. Dobro. A nama je plasirano delovi rečenica, jel? Pa da, naravno. Evo vam drugi, vrlo važan, borba protiv korupcije, borba protiv organizovanog kriminala, kaže izuzetno ozbiljno zaostajanje u usvajanju novog zakona o Agenciji za borbu protiv korupcije. Korupcija je široko, ostaje široko rasprostranjena u mnogim oblastima i nastavlja da bude ozbiljan problem. To je izveštaj Evropske komisije. Ja čitam izveštaj Evropske komisije. Srbija tek treba da uspostavi dokaze o efektivnim finansijskim istragama, kao i o istragama, optužnicama i osudama. Pošto mnogo puta se ovde desi da razni se procesi pokrenu krivični, ali ne dođe do osude. Za pranje novca. I po prvi put u izveštaju Evropske komisije da Srbija
mora da se fokusira na implementaciju svih primetbi koji je upustio FATF, to je ono o čemu smo pričali, organizacija koja je stavila Srbiju na crnu listu zajedno sa Sirijom, Jemenom i Irakom, zemalja gde se pere novac i čiji se bankarski sistem koristi za finansiranje međunarodnog terorizma. To je danas postao i zvaničan stav Evropske unije. Dakle, da ne pominjem slobodu izražavanja i medije, to je najgore. To je apsolutno najgore. Kaže, nikakav progres nije napravljen u slobodi izražavanja. Dakle, ovo je jedna realistična, prilično crna slika koja je, koju više ne može se sakrije. Mi smo u dubokim problemima i svet je jako svestan toga. Da li oni to sa dobrom ili sa nekom drugom namerom objavljuju, ali ih objavljuju. I tome ćemo sve niže. Zato što sa ovakvim zvaničnim stavovima svetskih institucija neće dolaziti niko da ulaže u ovu zemlju. Osim onih koji dolaze sa spekulativnim kapitalom, da bi došli nešto, uzeli, očerupali i ostavili, ili onih koji kažu u redu, ići ćemo na taj divlji zapad, koji se zove Srbija, ali to što je rizično mesto, ćemo nadoknaditi time što ćemo plaćati radnike ispod svakog nivoa. I tako ćemo se dogovoriti sa vladom da plaćamo ispod svakog nivoa crkavicu da bude praktično jeftinije nego u Bangladešu. I sad, to je cena. Činjenica je da idemo u zemlju organizovanog kriminala gde su kriminalci bliski vlasti, a sve više i više na pozicijama, na konkretnim pozicijama u vlasti. Da, gospodine Jeremiću, volio bih da se dotaknem obzirom na to da je danas 20. april, ako se ne varam. I za danas je gospodin Vučić, tačnije do ovog roka, gromoglasno najavljivao formiranje zajednice srpskih opština. 20. april došao i dalje se to odlaže. Ali možete li vi da se sjetite sad jedne stvari, ili dve, ajde, ako možete jednu, koje je predsjednik aktuelni rekao da će se desiti i ona se zapravo desila? Pa težak ste mi zadatak dali, gospodine Jeremiću. Pa to sam pitao i vašeg kolegu. Isto sam imao. Jer bar dao on odgovor. On je rekao nije to tema, ali nije dao odgovor. Pa, tema je. Pa znate, a sjetite se nekog obećanja koje je Vučić ispunio, za Boga milog. Znači, ovo je još jedno. Znači, taj 20. april je on rekao... Znači, uhapsiti kosmajica, eto, to je... Da će bude, da, uhapšenja vidnici su na slobodi. Pa svi oni koje je on hapsio sa bombastičnim najavama da je to borba protiv organizovanog kriminala su danas na slobodi. Da li zato što nisu bili krivi ili zato što su platili reket umeđu vremenu, ali svi su na slobodi. To će biti, recimo, predmet istraga nakon promene vlasti. Dobro. Ko je platio reket, zašto je platio reket i kako je korumpirano pravosuđe. Inače, konkretno za tu zajednicu srpskih opština, njega je Angela Merkel naglo pozvala u Berlin svega nekoliko nedelja, čini mi se, par meseci, ne znam, nakon što ga je videla prošli put. To je bio jedan neočekivani sastanak. On je pozvan u Berlin da bi mu se reklo da ne sme da formira zajednicu srpskih opština 20. aprila. Zato je on otišao u Berlin. Pošto je najavio posle onog cirkusa sa Markom Đurićem da ćemo mi da formiramo samostalno zajednicu srpskih opština 20. aprila, on je pozvan u Berlin da mu se kaže da ne sme. I zato on to ne radi. Kao za 3 meseca ćemo... Pa vidimo šta će se desiti za 3 meseca. Vratno ćemo isto ovako sedeti. Nemam neka velika očekivanja od toga šta će biti za 3 meseca. Jer on mora da uradi sve što mu kažu. Zato što je ucenjen. Kad je neko ucenjen, tada mu je bitno sužen manevarski prostor. Njemu je gotovo u potpunosti sveden na sam minimum manevarski prostor. Ali on to i više ne krije, gospodine Jeremiću. Može se iz njegovih govora javnih naslutiti svaki iole svestan čovek, može da vidi da je u problemu. Naravno, on najavljuje da ćemo morati da napravimo bolne kompromise. On će
on mora da napravi bolne kompromise. Neko drugi koji bi vodio zemlju, koji ne bi bio ucenjen, neko drugi koji ne bi bio u fioci nečijoj, ne bi takve kompromise morao da pravi. To ne znači da bi taj neko drugi trebalo da nastupa iracionalno, bezobrazno, da raskida odnose, dobro, da prekida razgovore, ništa od toga. Ali bi prosto bio u situaciji da na jedan daleko staloženiji način pod mnogo manjim pritiskom pregovara oko nečega što su vitalni nacionalni interesi. Recimo, on to nije u stanju. Vi ne biste morali da pravite bolne nikad poteze po Srbiju. Pa ja kad sam bio u situaciji kad je najveći pritisak bio na nas, a to je bio pritisak 2010. godine oko toga da povučemo rezoluciju koju je Srbija predložila u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija nakon savjetodavnog mišljenja Međunarodnog suda pravde, kada su pljuštale pretnje i ucene, ja sam rekao ne. Sad, drugi su doneli odluku da to se ipak desi, ja sam mislio da je to pogrešno, mislim i danas da je to pogrešno, kao rezultat toga počeli su razgovori u Briselu. Ja sam mislio da ti razgovori treba da budu u Njujorku. Rezolucija je podneta od strane Srbije da to tako bude. Ja sam bio oštro protiv toga, iako su i meni pretili i pritiskali me. Ali nisu imali zašto da me ucene. Velika razlika. Ja sam zato i dan danas neko koji kaže ono što misli i ponaša se kao što smatra da je najbolje za zajednicu koju predstavljam i čije poverenje želim da imam, da pridobijem. Ja ne moram da radim ono što mi kaže, ne znam, neko u Berlinu da me hitno pozove i kaže nemoj da ti padne na pamet da formiraš zajednicu srpskih opština. Sa mnom tako ne bi moglo da se razgovara. A sa njim se tako razgovara. I to ne samo na nivou kancelara. Kancelar Nemačke je ozbiljna politička figura i ona sebi može da dozvoli nešto oštriji nastup. Naravno, ne ovako oštar kao što možda priča s Vučićem, pošto zna da on mora da je sluša. Ali čak i niži službenici, recimo iz Amerike, niži službenici State Departmenta, ovde dođu i praktično mu narodskim jezikom rečeno natrljaju uši. Sećate se kad je ovde dolazio Hojki, pa onda on se prekrivi, pa teško govori sa zadrškom, teško čoveku da prati to glumatanje. A to je zato što mu je došao neko ko ima kapacitet da mu zavrne ruku i kaže, slušaj bre, nismo se tako dogovorili. Obećao si nam to, to i to. Sad ćeš to i to da uradiš. I onda on sagne glavu, kaže, naravno, znam. A onda izađe napolje, odglumi i kad čovjek otputuje taj koji mu je došao, rekao šta treba da uradi i kako treba da uradi, onda se iživljava nad građanima zemlje. Iživljava se nad opozicionim liderima, iživljava se nad građanstvom uopšte, iživljava se nad, ne znam, stanovnicima Niša koje vređa već nedeljama i to na jedan potpuno neprimeren način se obraća tim ljudima. Ali takvu smo se situaciju doveli, sad kojom, čijom krivicom, možemo o tome pričati 100 godine, nije bitno, ali to je nešto što moramo da promenimo. Da, gospodine Jeremić, evo za sam kraj našeg razgovora da se osvrnemo i na neke lepše teme. Sa lepom temom smo počeli ovaj naš razgovor, pa bih volila da tako i završimo. Pričali ste o tome kako napreduje Narodna stranka. Šta su prioriteti u nekom narednom periodu? Imali smo sednicu predsjedništva u Novom Sadu ove nedelje i dogovoreni su koraci za narednih nekoliko i nedelja i meseci. Mesec april, mesec maj i mesec jun biće meseci formiranja i zvaničnog uspostavljanja jednog značajnog broja novih odbora Narodne stranke. Do početka leta formiraće se 17 novih odbora, održaće skupštine odbori. Mi danas postojimo u 89 opština u Srbiji. Nije malo. Mislim da je to jedan izuzetan rezultat za svega 6 meseci postojanja u okolnostima koje su daleko od normalnih. Spreman sam da kažem da smo mi danas najjača opoziciona stranka u Srbiji. Posle svega 6 meseci postojanja to nije bila mali učinak, ali želim takođe da budem iskren, to je daleko od dovoljnog da bi se efikasno suprotstavilo
ovoj vlasti. I zbog toga ne samo da ćemo nastaviti na izgradnji stranačke infrastrukture, podizanju i cilje da na kraju postojimo u celoj Srbiji, već i uložit ćemo svu svoju umešnost, sposobnost, dobru volju da sa drugim akterima koji su nenaklonjeni, suprotstavljeni ovakvom načinu upravljanja, formiramo jedan širi narodni front koji će kao prvi korak imati promenu režima, ali kao drugi, treći i sve ostale, mnogo važnije izgraditi bitno drugačiji sistem koji će omogućiti ljudima da normalno žive. Hvala gospodine Jeremiću na izdvojenom vremenu. Poštovani gledalci, hvala i vama na pažnji. Ja vas pozdravljam sve do ponedeljka kada se ponovo vidimo sa početkom u 10 časova. Doviđenja.